ćemo, nisam gladan. Nisam ja gladan, ali mi nešto fali, brate. Leba si nam, ima leba. Nema ništa na hlad. Brate, nešto jedemo, nešto... Koliko mi ti dođeš love? 300 dinara. Ne važi nego 300. Sjeća se 295 dinara dinara, ako sa 300 mi dođeš. To mi treba, ako mi hitno bude trebalo za poziv, a ne budeš imao, onda ću pozivu nekog, pa kad primiš daj ti to, znaš. Nije mi hitno, ne treba. On nema platu, ovaj ne dobije zato što mora da plati ratu kredita, što uzeti. Ali nađi mjesto da vidite Kako se svađate tamo? jedem iz neki čips, brate, tako nešto. A, kurče. Pite Milana. Koga? Milan. Kaže, Boga mi nema, mi prvo ništa Znam da ima, on ima onaj miks, brate. Možda imamo. Kokice su bilo pa Znam. Kokice su bile, znam. Ćao. Biš.